Gospodin Šeler, ne bih da ulazim u detalje, s obzirom na to da ostaje vama da u narednih 10-15 dana razrešite neke stvari i ne bih da žurimo napred, s obzirom na to da smo danas videli u većem delu utakmice, da ja bih rekao bolju igru Radničkog odnosa na Duborčicu, ali smo videli i veću agresiju i veću želju, što su se svi složili kad je u pitanju leskovački tim. Pre utakmice ja sam rekao da će oni tako igrati, jer znam njihov način razmišljanja. Ali dobro, idemo dalje, uz nadu da će se sve ovo rešiti i da će se neće strovaliti na vašu glavu. Pa, znate kako, drugačija ekipa od nas igraju malo direktniji fudbal. Dosta smo sebi zagorčali život danas odugovlačenjem, sporim protokom lopte uglavnom. Očigledno je da nam fali još nekoliko kvalitetnih igrača, nedostao nam je danas i Neca Petrov i mogu da budem zadovoljen jer sam video sve nedostatke svoje ekipe, ako ćemo da gledamo nešto pozitivno u današnjoj. I kao takvi smo napravili nekoliko šansi, ali to je malo za način kako mi treniramo i kako smo selektirali ekipu. Znate, ja imam, dosta čujem ovih dana o stvari o odlasku igrača i tako dalje, kako sam ja mnogo igrača oterao. Ja za svaku svoju odluku imam objašnjenje. Za jednu novu ekipu je potrebno vremena da se ukomponuje. Sada možemo da grešimo i možemo da dobijamo golove i da gubimo. Kada krene prvenstvo, onda to nije dozvoljeno. Ostaće samo probrani takmičari koji mogu da iznesu ta prva kola. Ne mogu da kažem da momci nisu imali želju ili da je Leskovac imao veću želju. Ono što je sigurno da imamo dve nedelje da ispravimo stvari, da već od srede izgledamo mnogo bolje protiv Car Konstantina i za generalku sa Popovcem, da već se iskristališe ekipa koja će da počne prvo kolo protiv Sloge iz Kraljeva. Eto, je mogao danas da obezbedi mesto sebi u timu. Videli ste ga na treningu, nije promašivao, danas je dosta loše reagovao. Dobro, te stvari se dešavaju. Ja sam navikao da ova ekipa ulazi više u šanse. Neću da ponavljam koji nam igrači nedostaju tu. Pre svega mislim ne na one koji su otišli u ovaj rang, nego one iz Super Lige. Tu su i ovaj Pati, i Kojić, i Vlajković. I Šarić, i Nikčević. Dobro, to su igrači koji nisu naši, ali mi smo ih jedno vreme koristili. Evo, očekujemo sad drugog igrača na pozornici napadača, vidjet ćemo šta će nam on doneti od ponedeljka. Očekujemo još jednog iskusnog igrača u napadu koji može da nam podigne nivo. I pored toga ćemo videti za mesto stopera da li ćemo još uzeti jednog igrača. Znate, sada ovo danas nije bilo zadovoljavajuće, ja to prvi kažem, ali već u toku sledeće nedelje one tamo može da se digne na više nivo i verujem da hoće i da onda kvalitetnije uđem u to prvo kolo sa Slogom iz Kraljeva. Ja sam osvedočio kako razmišljate o fudbalu, tako da je Mourinho došao ovde i da mu ode 17 igrača na 15-20 dana pre prvenstva, sigurno da bi ga glava bolela. Nije, znate šta, ja sam donosio odluke, ja neću ni za koga... Za neke da, za neke nisu. Ne, pa za neke, znate, kad odu na nešto bolje i mi nismo imali pravo, za neki su i plaćeno obeštećenje, drugi su otešli bez ugovora, drugi su vratili sa pozemnice. Ja ne mogu tu da utičem i za mene kompliment i za klub ako igrači odu u viši rang. Sada, došla je nova uprava, ja sam doneo odluku da neki igrači odu. Stojim i dalje iza te odluke zato što sam želeo da ekipa bude motoričnija i da dođu neki drugi, da se promeni malo slačionica. O igračima koji su otišli imam najlepše mišljenje, stvari u tome da smo hteli ove sezone da igramo drugačije i još kvalitetnije. Videli ste danas u toj našoj nekakvoj jalovoj dominaciji gde nije bilo krajnjeg onog pasa, igrači su prilično dobro trčali i s te strane sam zadovoljen.
Još uvek nismo skockali tim, uprava mi daje podršku, pričam sa bracom, sa predsednikom, pričam sa ljudima iz upravnog odbora, svi imamo želju da podržimo ekipu. Sad ono što nam ne treba, naravno da kad izgubite kod kuće u prijateljskoj treba da budu kritike, ja stojim iza toga, ali stvari u tome da treba i malo podrške, momci su potonuli sada i krivo ime, ali gledat ćemo od ponedjeljka da se dignemo i da namestimo ekipu. Imate puno podršku, vratite onaj osmeh, molim vas. Hvala, tako, sad ćemo bolje da radimo, samo napred.